E da sam joj dobro ušao neki vlog, valjda vlog, nema pojma šta je, samo znam da ne radim često, samo znam da sradili smo pre, kad smo bili manji, a Nikola i Luka, ali dobro, nikad nisam radio sam, jes pokušao sam jednom, ali dobro, nikad nijednom uspao. Zašto radim ove vlogićka, pa, imam dosta tema koje želim da pričamo, te da ja popričam s vama, to jest napisao sve lepo na notepadu, njom tamo na kampusu napisao sve lepo, pa ićemo jedan po jedan, ali dobro. Prva stvar o čemu sam teo pričam jeste, kao što ste vidjeli, mnogo manje klipova izlazi sada nego pre. Pa glavni razlog jeste škola. Nije jedini razlog, ali je velik razlog, pošto ja i Luka nemamo puno sad vremena zbog srednje škole, sad smo drugi razred srednje škole, i bukvalno ja lupam sredom, nema šanse da imam više klip, zato što imam popodne imam dva prečasa, to znači moram krenem u 11 u školu, a ako ja ustanem u 9, nema teorije s njim, nešto ili bilo šta. Ja moram ja i da učim taj dan, ali tako nešto. A vratio bi se oko 7 sati, pa tad mi ne vredi tipacim klip uopšte. Luka par dana bio krečio, sada meša nešto u kompu, pa da kupio kuler, kako se razumeo. To je vodeno hlađenje ima sad, pa... Pa ja će bolje da bude malo bolji komp, malo. Moram ja sad da bi vodeno hlađenje, pošto meni šušti komp, mnogo, a dobro. Druga stvar što sam teo da pričam jeste, pošto ima dosta prvaka sad, da se uvijek ima puno prvaka, ali dobro. Teo sam nešto malo kao da vam dam jedan savjet, da primijete savjet od Jolly Full. I ne liči kao dobar savjet, to jest od dobro čovjeka, ne vez. Pošto 100% vi nekako sad se osjećate mnogo čudno, jer nova škola, novo društvo, sve je novo, novi nastavnici, nekako vam je neugodno. Sjećam se ja kad sam bio ono, pa i razreda, bilo mi jako loše, nekako, nije mi se uopšte dopadalo. Želao sam bukvalno da se vratim osnovno, da vratim drugare, da vratim sve što sam mogao, ali ne, mora da se nastavi kako je bilo. E sad, jeste sad druga nedelja i možda nekima prošlo taj osjećaj, možda nije, ali verujte mi ljudi, ima da prođe garant, znači, posle nekih mjesec dana, 2 mjeseca maksimalno, imate se upoznate mnogo dobro sa prijateljima, imate naprijed neke nove najbolje drugare, kao što sam ja, i bit će vam lakše. Jeste da neki imaju sad putuju dalje ili tako nešto, ali verujte, mi se naviknete i čim se naviknete bit će mnogo lakše u životu i u školi. I morate pothitno da učite, verujte mi. Na početku samo dobite 5-6 dobri ocene, GG za vas, jer kasnije, dok oni pitaju sve ostale, a vi ste završili, vi bukvalno samo bledite. Mislim, možete pratiti na čas ili tako nešto, la, samo na početku gurnite i bit će vam ekstra. To je to što ste htjeli kažem za to. Ja sam nešto pričao sad o YouTube. Imamo zadnjih dosta, nekih mjesec dana, uočio sam da imamo mnogo manje, kako to kažem, aktivnosti na kanalu. Mislim, ima ono, ima pregleda, ima puno pregleda, ima ko obično pregleda, ali nema puno kao, nema puno lajkova, ima komentara, to ti kažem, ima komentara, ima po 200, 300, možda nekad i 1000, dođe do 1000 i 1000 vaših komentara. Zavisi ako ja nešto pitam u klipu, neke, da ga više. Ali, to su, ima mnogo onih komentara kao sub za sub, neću da su sub za sub, ono, nema puno hejta, to mi se sviđa, nema puno hejta, ima baš malo hejta, ali ima puno tog sub za sub. Ljudi, pravili smo klipa Nikola i Luka kad smo bili manji o tome, znači sub za sub vam ne vredi. Jes, ja ću sada da subujem, mislim, ja i ti, ja tebe subujem, ti ćeš mene. Ja više nikad neću ti gledam klip u životu, mislim, neću nikad ti pogledam nijedan klip u životu. I ne vredi vam to. Dobijete tu brojku od subova, ali ne dobijete pratnju. Nemate, to vam nije fan, to vam je... Ne, nije ni poznanik, to vam je lik koji se našao na internetu, samo rekao, ej, aj, sub ti mene, ja ću tebe, to je to. Neće onda vas pratiti više, garant. Možda hoće, ali to su retke situacije, većinom niko ne žele da prati. I zato vam preporučam da ne radite to. Mislim, ne, ja ne brišem te komentare, ili ljudi koji se reklamiraju isto na mojim kanalu, ja to ne brišem nikad. Ja to ostavim, jer znam da je ljudima teško sada da dobiju subove i sve to. Zato većinom i ostanem, ali kad već kažete to da... Kad se već reklamirate na naš kanal, tj. U tamo komentarima, samo lepo recite
Ne kažete, e, ljudi, pogledajte moj klip, nego, kao, kažete da prvo mišljenje dajte o klipu tom koji gledate, tj. U tom klipu da se komentare sve izvijest, dajte prvo mišljenje o klipu, on recite kao, ja ovako nešto slično radim, on mi se jako dopada, možete ovakve stvari pogledati na mojem kanalu, tako nešto, verite mi, bit će mnogo bolje, mnogo lepši gleda komentar, ne samo, pogledajte moj kanal, fuck ye. Ne vredi vam to, mislim vredi. Ali mnogo vas ljudi ima, mnogo ljudi ima više da vas poštuju tako. Verujte mi, 100%, 100% sigurno da više ljudi ima da vas poštuju. To sa komentarima nije samo kod, na mom kanalu, nego svugde. Bukvalno svugde. To me malo nervira. Mislim, nije da me nervira, nego žao mi je. Pre su bukvalno bili baš ono dobri komentari. Mislim, ono, bili su dosta bolji, bili su ono ozbiljniji. I sad imam dosta onog prvi, drugi, treći i pres prvi, ali dobro, to ne hitam, to je okej, okay. To ljudi se takmiču, pa onda, ja bi se isto takmičio, ali ne želim da vas pobjedim sve, ali dobro. I teo sam još ono kažem, YouTube je jedna kolektivna stvar ljudi, ima mnogo vrlina, ali baš ljudi, mnogo, mnogo vrlina. Ima i svoje mane, mane su hejteri, ali dobro, to većinom jes da ima da smeta, ali nije puno, verite mi, nije puno, jes da neko dobije više dosta hejta, ali to je onaj hejt koji je besmislen. Nije da hejtaju i osobu, nego hejtaju zato što im je dosadno. I to je jedni razlog. Jer dosadno im je i plus kao oni žele su sabove, ali to vam ne treba. Zanima mi je lepše da za... Zamijte si snimite klip, o, 2 mjeseca, 3 mjeseca snimate i dobijete 1000 subs. Zanima mi je to lepše nego da tako dobijete, nego da hejtate nekoga, pa onda kao pređe njegovi sabovi kod tebe ili... Ali tako, nešto retardirano. Bojno, mnogo vam je lepšo. Boje se vi osjećate kao osoba kad ljudi dođu nijotkud kod vas. Bukvalno nijotkud. To je sad bukvalno kod našeg kanala dešava. Znači, ljudi dolaze nijotkud. Nije se reklamira nigdje. Znači, ja ne idem tamo po onim Facebook stranicama, tj. Grupama, pa reklamira se. Ne, to samo automatski ide. Sami ljudi nalaze. To mi se mnogo dopada, ljudi. Ja znači, počnicima im bude mnogo teško tako da rade. Ali vremenski ljudi bit će bolje, verujte mi, znači 100% bit će bolje. I još jedna mnogo velika vrlina oko YouTube jer, hoću sad govorim za sebe, pošto pre 2 godine, tako nešto, tako, pre što sam počeo kanal, ja sam bio bukvalno totalno, baš ono, baš drugačija osoba. Sad sam nekako, da se imam da opišem prvo kako sam bio pre. Zamislite dečka, u školi ovako, sedi u klupi, okrenute k leđima, k zidu, leđima k zidu, i ćuti, i ne radi ništa. E, tako sam ja bio. Bio sam jako stidljiv, jako nedodirljiv, jer imao sam ono drugari iz prvi, drugi, 4 razred, ono ostane još, ali lupam, kad sam prešao u 5. razred, to je, no, promijenio sam celu školu. Ali isto odeljenje, ali cijela škola drugačija i imam mnogo više ljudi i bukvalno sam se jedno poznao sa ljudima. I da danas nemam drugari iz tih drugih odeljenja, mislim. To jest, ne vidim se toliko s njima, ali dobro. Ali, kad sam počeo YouTube, bukvalno, zamislite ovako, dečko koji ćuti i ništa ne radi, bukvalno ono, stidljivi i sve, odjednom sam počeo da priča. Jest da retarirano priča, ali tako nešto, ali priča barem. I priča neku svoju priču. I bukvalno sad ja kad pogledam samog sebe pre, mnogo mi je žao mene. Ja sam mnogo stvari ispustio zbog toga što sam bio mnogo stiljiv. Ali sad, ljudi, verujte mi, mnogo, toliko YouTube mi mnogo bio pomoglo. Znači, bukvalno, ko da sam, YouTube i vi ste gradili mene, bukvalno. Imam sad novi karakter, novo sve i ja kao osoba se sam sebi dopadam. Znači, bukvalno samog sebe volim sad. To je kakav sam, kako sam osoba voli svog sebe. Pre sam bio baš ono loš. Ali dobro. To je jedna tema koju sam za sad završio. I ono na sljedeću. Ovako, kao što ste vidjeli imam malo promjenu oko mog snimanja. Radim kao malo više editujem. Nego pre. To je zanimljivo par klipova i nisam editujem, zato što one horror igrice ne želim da editujem, uopšte. Jer... ako ih editujem, bukvalno ispadne
od atmosfera, to horror atmosfera, bukvalno samo nestane. I ono full pitanje, to ne želim tu da radim, pošto bukvalno ode totalna atmosfera. Ali dobro, šta ću, ne mogu tu ništa da uradim. Izvite, gledam levo, levo gledam zato što tu mi facecam, tu se pokazuje i tu je ovo za audio i jako me tripa, ali dobro. Moram se nakitim malo na to, pošto nikad ne radim moje vlogove, pa ono, jebi ga, šta ću radim. Promenio sam snimanje i vama se oprilike to svidelo. Dosta, imam dosta pozitivnih komentara, ali jes, da ljudi pričaju malo da kopiram ljude, ali dobro, šta ćeš. Ljudi, nije kopiranje ako ja sam dođem i editujem na svoj način. To je, ja jes da editujem klipove, ali editujem na svoj način. Na ćorefolj način. I to je totalno drugi kontekst editovanja nego drugih ljudi, to je fora. I pisao što prilike sad editujem klipove, pa najveći razlog je ova kamera. Kada sad snimam. Jer mnogo mi je lep snijam. Mnogo mi se sviđa ova kamera, mnogo, mogu više stvari da radim, mnogo sam sebi lepši. I facecam mi se bio gasio, tj. Kamera mi se bio gasio. Ne vez, će nastavim. Teo sam kažem ovako. Oko aktivnosti našeg kanala, znači, jeste, pregledi su tu. Ali vi kao gledaoci, niste aktivni. To je problem. Zato, mislim da sam ja to kriv, to jest mi kriv, zato što trebamo više se konektujemo s vama, da se više družimo s vama, da radimo više stvari s vama. Jebota mi se pijem, ću pijem vod. Miha mi rosa. Mnogo bolje. Mnogo bolje. To je rosa. E sad, gdje stao? Znači, želim da se zbližim s vama. Prva ideja što sam imao, jeste, to jest, neću to, proći, to ću za kraj, to ću prijeći na kraj. Pričamo oko toga na kraju, jer je dobra ideja. Ovako, oprilike za neki mjesec dana, najkasnije dva mjeseca, imam kupi sebi novi telefon. I čim kupi novi telefon, imam da izbrišem moj stari Facebook, jer da napravim nov, i tu ima, moćete da me pratite. I tu će biti jako, baš jako aktivno, možda imam da izbacujem dve, tri slike, imam kažem dve slike na dan, o bože, jedna slika ko zna. I neke statuse, i tim statusima pričam ono kao šta radim, da spitam kako ste, tako nešto. Znači, želim da se zbližim s vama. Da budem blizu vas, pored vas. Da, hoć spam s tobom. Kako je to bolestno zvučilo. Tu sam imao ideju i da, imam Instagram. Imao sam odavno Instagram, ali nisam ni jednom klipu rekao. Ako hoćete me pratiti na Instagramu, idite na Instagram i kucate Djolefuri TV i tu sam ja. Jej, like za moj Instagram. Tuga. A dobro, ne izbacujem tu često jer ponovno rekao telefon, ali stigao se nekad s ovom kamerom. Fokus ruka, s tom kamerom. I lepa kamera, lepe slike, jel? A sam ja ružan, ali ne vez. E sad, druga ideja jeste bilja, to je glavna moja ideja, jeste da radim live streamove. Sad, pre neki dan, znači javio meni Luka na telefonu, danas su nam SBB ubrzali internet, znači svima, malo ga povećali i sad lupa umjesto 40 megabajta, to je umjesto 40 idemo 50, a u stvari kad skidam stvari ide 6 megabajta, upload mi je 3 megabajta. Sa 3 megabajta uploada ja mogu da live streamam oprilike. Ali ne mogu da live streamujem Minecraft. Moći ću, a moram pronađem neki način da lepo to radim. Zato za početak sam teo, ima nova igrica na Steamu, tj. Novija je, ja možda ne dvije. One Piece, Pirate Warriors, ja tu igricu ne smijem da snimam, zašto imam copyright i to ne smijem da snimam. Ali ću probam da live streamujem. Pa, treba bi da mogu da live streamujem. Ja popijem još više vode. Znači, ja probam da live streamujem. Taj One Piece. Imao sam ideju da svaki dan u 9 sati live streamujem po možda dve partije One Piece-a, ima dosta partije, tj. Kao misija, tj. Misija, dve misije One Piece-a, to oko sat treba live streamujem, tako što ima da dođe. I tako da možemo mi komuniciramo, da pričamo mi, ja i ti moj friend, da, možda pričamo. I da se malo zajebam s vama, probat ću neke druge igrice, morate vi da mi kažete koje igrice želite od mene da igram.
Sada nemajte Minecraft, pošto Minecraft trenutno to nešto ne mogu iz nekog razloga. Mnogo mi frame dropuje, bukvalno dobijem 20 FPS i ne želim tako da igram uopšte Minecraft. Ovo ostale igrice, ne znam kako sam probao i One Piece za live streamovim, dobijamo oko, imam 60 FPS-a i snima kekser. Treba bi barem da je dobar. I moram ono pije vode koji bi je. Težak je ovaj vlogging. Imamo pričam gošće. E sad. Hoću mi vaše mišljenje da li želite to da live streamujem uopšte. Ako želite live streamujem, ostavite like na klipu. Ako dobijemo 3000 lajkova. Do sutra. Znači danas je 8. 8. august. Ako dobijem do 9. 3000 lajkova, 9. uveče u 9 sati imam da snimim. To je da streamujem. One Piece. Ako se to desi, onda ćemo svaki dan. Odatle pa dok ne obrnem igricu. Ali treba bi bio oko... Možda 2 nedelje? Tako nešto, nije 2 nedelje. Da, skoro, ako ne... 2 nedelje. Treba će oko 2 nedelje da završim cijelo sve to. Tako da, za 2 nedelje vadimo se zbližimo. I mislim, više ću da radim, ali sve to zavisi od vas, da li vam se sviđa, ako se vama ne sviđa, onda koji ću, što bi to uopšte radio, koji bi razlog imao ja to da radim. Tako da, live stream, vaša opcija ako želite i to je to oko toga. I sad, zavisno što htio da vas pitam jeste, svi znate ovo moje full pitanje, bili sam da ne radim to, sad skori oko Minecraft, sve to full pitanje, razlog je... Jer sam izgubio volju za takav način. Sad, teo sam spitam da li želite ovakvu vrstu. Znači, slušajte sad dobro. Znači, ovako kamera, kao što je sad. Ja tako odgovaram. Ali način kako ja dobijem pitanje jeste da mi vi na inboxu šaljete glasovne poruke. Ja odatle ih puštam. Vi svako ime čuje glasovnu poruku. I eto. I tu ja odgovorim. I onak ja postavim neko pitanje za vas. I onda mi odgovorite u komentarima. Yeah. To je prikada ta nova tematika za full pitanje koje sam smislio. Pa ako vam se sviđa, pišite u komentarima, joj radim full pitanje verzija 2, ovaj, novi full pitanje radi, ali tako nešto. Moram da znam da želite stvari, morate pišite u komentarima. Ja čitam komentare. Svo troje čitamo komentare. I jako su loši komentari sad. Zato želim to da promijenim, želim da se... Poprave komentari, znam da mogu se poprave, samo morate vi imati tu volju da popravite i moram ja da imam tu ambiciju da vas nateram da to uradite. Ako me neko skapira, ne znam, nisam kriv. I oprilike to, jer nemam pojma, završao sam listu i sad pišu samo kraj, znači moram da kažem čao. Znači, ukratko sve, ovo za live stream. Ovo za livestream želim da vidimo, da li želite, znači oko 3000 lajka dobijemo ovde i livestream radimo 100%, sutra dan odmah, u 9 sati ne bude 100% livestream, a danas ću primiti sa drugarima malo da sređujem, na svaki slučaj, ako uopšte to želite. Full pitanje, želim vaše mišljenje, da li želite u stvari to, tu novu tematiku full pitanja. I želim da se totalno promeni, ako može, promeni... komentari, to jest izgled komentara, to jest celo comment sectiona tu dole, da bude mnogo lepši, mnogo elegantniji, jer ljudi, vi možete pričati bukvalno tamo, da se dopisujete, ne ono prepucavanje, ej, Đole sranje si, Đole dobar, Đole najbolji, ne, Đole sranje, i znaš ti sam da je sranje, ne, Đole te mnogo volim i, i što imamo magre glipove? E, vidite, to je bukvalno glupo je. Nebitno je, ljudi. Ako neko hejte, nema veze, nek hejte, samo... dislajkujte ga. Nek ode dole, nek nema ga više. I to ne morate ništa da mi kažete ili bilo šta. Samo ono, mogu down ili report, bilo šta. Sve vam jedno. Ja neću da banujem. Nisam ja lik koji banuje to. Svako ima svoji... svako može kaži što hoće. Ali ja mogu da banem što hoću. Swag. Šalim se. Neću te banem, ja sam dobar lik. Ne banem je ljudi. E sad, prijeki to tu. Ja mislim da je to tu. To ljudi. Sve ne. I oni koji sub za sub isto. Probajte da downvotujete. Nadam da želite subu, ali
Že, probaj ti to da dao Vojte, wow, tu je ti, ono, dislike, dislikujte to. Pa valjda, valjda će nestane. Ako ne nestane, ne veze ljudi. Meni nije da smeta, nego samo ružno su komentari, ružno izgleda. Mnogo ružno izgleda, ali dobro. I su to bukvalno top komentari, a top komentari treba budu kao najsmešniji komentari ili kao neke informacije da ja znam nešto, da naučim nešto za Crazy Craft, pošto ja nemam pojem što radim više u Crazy Craftu, to jest morate mi pomogne to oko Crazy Crafta. Ali to ćemo u Crazy Craft epizodi da pričamo. I evo, prilika je to za ovaj vlog, tako da vidimo se u sljedeći klip. Ćao!